Mari, šta misliš ti o ovoj priči? O ovoj priči sad dešava? Da. Šta? Tvoje mišljenje. Ajde, to vidim. Šta ti misliš? Ko je tu, kakav? Pojedi, rešit ćemo. Ajde. Čija je tu riječ? Mjerodana, čija riječ tu? Pa mislim da je... Koja riječ ima težinu, koja nema je? Mislim da Dija je iz tog sveta, da poznaje dosta tih ljudi, da se kreće u tim krugovima. Branka se isključivo nikako ne bavi prostitucijom, to znam provereno, da se veoma dobro znamo, baš dobro. Ko je rekao to za Branku Black Rose? Rekla da je dovodila devojke kod Branke. Pa niko je rekao Branka, se bavi Branka. Kažem ti, ne bi mogla da dovodi prostitutke kod Branke, jer se Branka time ne bavi. Ima go-go igračice i striptizete, što je legalizovano i što može. Ja držim devojke za iznenađenja, za striptiz i za go-go. Da, Branka ne da devojkama ni da se drogiraju, ni da se jebu za pare. I radi često provere, čim nešto posunja, ta devojka automatski dobije otkaz. A koji spomenuo Branku? Ne, ona rekla da je dovodila devojke. Mogu te pita za ovu priču sad? Za ovu priču? Ne znam, ne bi se ni mešao to, to se mene ne tiče iskreno. Moje mišljenje nije validno baš toliko da bi ja sad mogu da presuđujem da li se neko bavi prostitucijom, da li ne. Znači, tu si neodređen. Ne odredom, eto. Pitao sam te. Dobro, ima pravo onda kaže što god hoće. Dino, da li ste sinoć... Ja to ne znam, ne mogu da tvrdim. Da li ste sinoć pogodili komentari Marka Osmaštića na... Kad se ti nominovao... Da, sam ću reći Miću, ne bi da više komentaršujem ni tu osobu, ni tu situaciju. I samo ću reći da ja i dragi Allah znamo kako se osjeća. Eto. Dobro. Sanja, da tebe pitamo nešto. Joj, spiram da malo, čak ne mogu više. Idem kući čekati. Da li ti misliš da... Ove djevojke koje su u realiti. Da. Imaju ikako validno da se brane na bilo koji način od optužbi koje pljušte sa svih strana, bilo koja djevojka da se spomene da je u tim krugama koje nisu ušte za pohvalu. Pa ne. Pa ja mislim da imaju, zato što to bi se sve znalo napolju i svi novi učestnici. I još da kaže da su ovdje sve djevojke čiste. Pa da većina jeste, da one koje nisu da su priznale. E, koje nisu? Pa svaku ko je priznao da se bavi tim poslom, znači bavi se onaj ko nije priznao, a mislim da bi izašli neki... Znači za tebe samo onaj ko je priznao da, a ko nije priznao nije. Da, ja mogu da potvrdim, ja što sam priznala da manje ima dokaza o meni o tome napolju, novinama, nego svima vama ovde zajedno, koje niste ništa od toga priznali. Ne kažem sad tebi, kažem konkretno za sve devojke ovde, za ovih 9 mjeseci što je prošlo. Ja sumnjam da za mene postoje ikakvi navodi, sem ukoliko me neko ovde tako nazva pa da su novine to prenele. Inače, od nekih lica koje su iz spoljnog sveta nema šanse. Za sebe mogu da tvrdim, za druge ne mogu, ali mislim da ukoliko su došle ovde da gube 10 mjeseci, a da napolju mnogo, mnogo bolje da prosperiraju, s obzirom na to da su svi anonimna lica, ne vidim njihovu poentu onda učešće za 10 mjeseci. Onda je prosperitet ulaska ovde još bolji. Pa da, 10 mjeseci manjka posla po tome što pričamo. Pa mislim da nije. Ako su anonimus, ili kao što je Viktorija bila anonimus. Evo, ja znam milion prostitutki u Beogradu, za mene Viktorija nije poznata, iskreno. Nikada nisam videla ranije, nikada nisam čula i ostalo. Ja stvarno znam od elitnih do nekih onošnja. Zašto bi neko želeo da ako se bavi time da bude poznat javnosti? Pa neće da bude poznat javnosti kao prostitutka. Uvek su poznate javnosti, sad lupam, ne navodim nikog. Kao starlete, kao anime dame, kao hostese, kao... Internet, Instagram modeli, manekenke, top modeli, reklamiraju veš. Ali konkretno... Fitness trenere. Da. Ali konkretno kada koji su ulazili ovdje za 5 sezona, ne pričamo o prošloj sezoni ili ovoj sezoni. To? Stani. Znam devojke koje su ulazile ovdje za 5 sezona, znači ne pričamo o ovoj sezoni, ne pričamo o prošloj sezoni. Znam devojke koje rade posao i koje su ušle ovdje isključivo zbog toga. Da bi se bolje prodale sutradan, jer nije isto raditi za 50 evra i za 200. Pročuje se za njih... A vide ih i hoće da pegu ovo i zadu. Ma bre, seljaci hoće da jebu poznate i to. Naravno. To njima gušt.
Pa da. Naravno. Pa to im je tri. Pa evo. Mi ću da odgovorim lepo za upadanje. Evo, na primjer, ako me pitaš konkretno za Divu, ne verujem da bi neko došao iz Švajcarske, gde je rođen i gde su mogućnosti ogromne da se prostituiše u Srbiju. Znači, nema mi veze sa ono. Ja nisam ni rekla da to. I pogotovo iz zemlja gde je to legalizovano i gde može da zarađuje odlično i da ide radni staž da bi došla ovde gde je nelegalno. Bravo. Tako da ta priča mi ne pije vodu nikako. Ona ovde nije došla, niti ona živi u Beogradu, ona živi u Vrnjačkoj vanji tamo ne znam sa kime. Ovde kad izađe iz rijalitija hoće da uzme stan da iznajmi, hoće da profitira nastupima sa onih četiri pesme što ima napolju što je snimila, da bih mogla da uloži u muziku posle toga. Moje mišljenje je da si ti ušla da promovišeš svoje pesme koje imaš, da promovišeš sebe i svoj fizički izgled i svoj fizički izgled bez da ulaziš u veze, u odnose, u rasprave, u tuče, nego da sediš, da budeš lepo ovde, da te snima kamera, neka pričica ovako sa strane, razumeš, i to je to. Bez seksualnih odnosa, kao što su mnogi ovde za 5 sezone radile, sedu ovde, budu lepe, snimaju kamere, izađu napolje i šljakaju. Jedino može budala da kaže šta radi i da pravi haos u sebe. Ja samo da se ogradim, ja nisam mislila na tebe, Dija, niti na bilo koga konkretno. Ja sam samo rekla ovo, Sanji, zašto bi neko gubio pare, tipa gubio posao ulaskom ovde? Ne, isključivo se profitira ulaskom ovde, pričamo o devojkama koje to žele da rade. Ili rade. Dobro, okej, ovde izgleda, svi smo upoznani sa tim stvarima, a niko se ne bavi tim stvarima, tako da je to malo... Ako neko prodaje med... Kako neću da počnem? Ja sam upoznat. Samo malo. Ako neko prodaje med, a ne liže med, malo na to. Pa evo, mi će meni u salon dolaze, na primjer, takve devojke. Ja sa njima, one sa mnom otvoreno pričaju o tim stvarima. A sve ste upoznate preko trećih lica? Ja sam lično sa tim licima upoznata. Sa tim devojkama koje se time bavaju. Ne, ti pričaš sa mnom o njima, znači one su treće lice. Pa pričam sad sa tobom, da, ali ja ti kažem da... Niko ne kaže ja sam to, on je to, nego sve znaš... Pa ja držim kozmetički salon gde dolaze i takve devojke. Rekla bih. Otkud ja znam ko će da dođe meni u salon, ko se čime bavi? Kod mene možda zakaže termin koja god hoće devojka. A ona javno to priča? Ne priča javno, priča meni. Kao što kad žene odu... Znači javno, jer šta si ti njoj? Javno. Da, da, ali one steknu poverenje u mene, jer žene inače tako kad odu na te tretmane... Ana, okej, a na koji si način ti iskrenula pažnju na sebe da se te priče pričaju? Da. Na koji sam način ja skrenula pažnju? Šta što ti uradila da bi bilo ko dao za pravo, evo dajem ti primjer, zašto to nikad niko nije rekao, na primjer, za Anđel? I ušto niko to ne spominje, niko ne pada na um da to... Da, ja mogu da ti kažem... Zašto baš za neke ljude se kaže, ajde i bez dokada kaže, e ti to radi, e to mi nije jasno. Šta što ti uradila da neko to uopšte možete da kaže? Pa da mi kaže da se bavim prostitucijom, ništa nisam uradila. Ne kaže, a šta je to, nagledno, šta je to? Šta su indicije da se neko... Pa ljudi mogu... Šta je nešto što te može ukazati na to? Tipa, lako ulaženje u seksualne odnose. Naprimjer, može biti jedno od predznaka... Pitamo mi ljudi. Ne, kažem ti. Šta je to, baš, evo, na primjer, šta je to, na primjer, ova... Pa eto, na primjer, verovatno moje... Šta je to, Milicu, malo, najbolje da Milica to kaže za tebe, šta? Ne pričam ti za Milicu, to je tako izmišljotina, ali šta je, da, mogu da navede ljude da to kažu, naprimjer, da što sam se ja tako lako prešaltala, kako sad to da kažem, razumeš? Što sam ja tako lako... I djeva koja je bila u vezi za nekoga koja... Da, što sam se tako lako prešaltala na totalno nešto drugačije, što ovde svi do mi se ovaj, svi do mi se ovaj... Mišliš da što djeva koja je lako morala, koja je to tako radila? Pa... Može se dovesti u pitanje njihov moral po tim postupcima, iskreno kažem, eto. Okej. Teraj. Dija, evo za tebe jedno pitanje, pošto vidim da je to da svi prozivali ovaj... Reci, mi ćemo... Evo, poslije 15 dana, ovdje 15 dana, tako tačno. Da li si